Ajvar, turšija, kiseli krastavčići neizostavan su deo svake zimske trpeze. Recepti se unutar porodice prenose s generacije na generaciju, a čin pravljenja zimnice preraste u naviku koju je teško prekinuti. Spremam svake godine zimnicu, počev od kako koje povrće stiže. Kako da ne, svake godine. Jel se isplati? Pa isplati se. Bolje nego da odem da kupim i nije kvalitetno kao što ja uradim. To je više navika, ono, prosto unazad par godina, mislim mnogo unazad ja to pravim. Ipak ima i onih koji su odlučili da ove godine neće ostaviti zimnicu. Čime da spremam kad nemam par? Skupo je. Ma da, skupo, ja šta nek sve skupo. Ja već ne mogu, ovi mlađi neka spremaju kome treba. S druge strane, prodavci primećuju da za razliku od prethodnih godina, kada su ljudi kupovali povrće na gajbe i vreće, ove godine situacija je nešto drugačija. Ne uzmeju recimo 2-3 kilo, uzmu pola kila, kilo, uzimaju i na koma dva, i uzmu i na veresi. Možda sada onako slabo, skupo im je vada. Mušterijama uvijek puno, a nama malo i eto, to je to. Bilo kako bilo, upravo zbog kvaliteta i tradicije domaćice gledaju da ostave bar par teglica za svoje potrebe, jer za domaći ajvar ne postoji zamena.